otpevati Dunja Jeličić. Da mnogo voliš da crtaš i da mnogo voliš da čitaš. Šta najviše voliš da crtaš, a šta da čitaš? Pa najviše volim da preslikavam igračke. A šta voliš da čitaš? Pa ne znam, tako neke bajke. Dobro, hvala ti Dunja, ti slobodno sedi na mesto. Veliki aplauz za Dunju.